I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal, dobrodošli u još jedan novi video. U današnjem videu pričat ćemo o ovom lepotanu pored mene, a to je mikrofon Redragon GM300 Blazer, koji sam ja inače kupio polovnog na kupujem prodajem. Za nekih 45 evra dobio sam ceo komplet, dakle u kutiji, ovaj njegova kutija original. U kutiji dobio sam mikrofon, pop filter, shock mount i dobio sam kabel takođe, kabel je naravno USB port i dobio sam, evo vidite, i ovaj lep tronožac. Naravno ja ovo ne koristim, ovaj tronožac, ali eto, nekom će to koristiti. Ova ruka za mikrofon koju vidite, na koju je sada prikačen ovaj mikrofon, naravno to ne ide u kompletu, ali ovo je kineska ruka za mikrofon, ona košta nekih 1000 i nešto dinara. Ja mislim da imate i za manje pare da je nađete na Temu, tamo imate tih ruka za mikrofon, to ne možete da odaberete. No, što se tiče mikrofona, naravno, pored ovog dole glavnog priključka koje vidite, vi jednostavno na mikrofonu imate samo dugme za pojačivanje i smanjivanje. Ukoliko držite plus, zadržite to dugme plus, on će uključiti mute i to je praktično sve što se ovoga tiče. Znači nemate onaj priključak za mikrofon, znači pazite, njegova cena je u Gigatronu tačno 100 evra, ne samo u Gigatronu, već i u Computerlandu, znači svuda ima i u Tehnomediji, znači bukvalno svuda imate da nađete ovaj mikrofon i svuda je cena oko 100 evra. Znači vidite pop filter, evo ovako kada skinete, jednostavno šta na njemu sija, to je jednostavno ovaj prsten ovde i to je sve, piše s ove strane Redragon. Znači sa te strane se i priča na ovom mikrofonu, znači jako je bitno kako okrenete mikrofon ka sebi. Ono što treba isto da znate jeste i da kondenzatorski mikrofon ne možete pričati na daljinu, znači on treba da ne hvata zvuke na daljinu, već jednostavno treba da se primaknete ovako, znači nekih 10 cm od mikrofona i to je to. Znači svrha kondenzatorskog mikrofona je da ne hvata pozadinu, znači ništa iza vas. Naravno postoje dosta tih mikrofona koje upravo taj problem imaju. Ja sam vam pokazao i one filtere, znači o tome imate poseban video sa ovim mikrofonom, kako da malo poboljšate rad mikrofona, kako da on što manje hvata te pozadinske zvukove. Što se tiče shock mounta, on je zaista onako dobar je, radi posao, znači vidite, on je onako, što se kaže, otporan na neke udarce, znači kada evo dodirnete, mikrofon ne mrda, znači mrda ruka, ali mikrofon ne mrda, tako da to radi dobar posao. USB kabel je kvalitetan, tako da što se tiče ovog mikrofona ja samo reči hvale imam. Dakle, košta nov 100 evra, ja sam ga našao polovnog za 45 evra i prezadovoljan sam, radi odlično, na sajtu kupujem prodajem. A sada ću vam pokazati kako da ovaj mikrofon sa OBS studijom i kako se on jednostavno čuje u vašem streamu. I evo nas, dragi ljudi, sada za Windowsom, dakle za našim kompjuterom. Ovo sada već je zvuk, ono je bio na početku videa, ono je bio zvuk na kameri, znači hvatala je mikrofon sa kamere, a sada ovo je već zvuk sa našeg mikrofona, s našeg streamerskog mikrofona, Blazer GM300. Znači sada ću vam pokazati kako da ga povežete. Dakle, idemo u OBS Studio i idemo gore u Settings. Evo ga Settings, evo ga Audio, idemo na Audio i evo gde treba da ga izaberete, Mic Auxiliary Audio, znači izaberete vaš mikrofon GM300, to naravno potvrdite. Pored toga, na što treba još da pazite,
a to je i na vaš video capture device. Znači, da ne bi došlo do eha, znači da vaša kamera ili monitor ili šta već drugo koji ima mikrofon, da ne bi došlo do tog eha, znači da se ne čuje i vaš mikrofon i još jedan mikrofon, znači koji ima vaša kamera ili već neki drugi uređaj. Vi ćete lepo ovdje da uđete u video capture device i da idete skroz dole i da odaberete i ovdje primarni mikrofon, znači mikrofon GM300. Evo vidite. Znači jednostavno tu da ga odaberete i to je sva mudrost. Znači povezali ste vaš mikrofon, on sada treba da radi ukoliko ima nekih problema, tu su naravno filteri koje treba da ubacite, ali za to sam uradio poseban video, pa eto bacite pogled i na to. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Bacite like i sub i hvala vam puno za praćenje i što me podržavate, tako da vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!